Evo da krenemo od prvih šest utakmica koje ste imali u sezoni, tri poraza i tri nerešene. Kakav vam je bio komentar posle tih šest odigranih kola? Da krenemo od trenera. Komentar nije potreban kada u šest utakmica ne pobediš ni jednu, znači da je stanje loše. Nije to bilo ništa bitno komentarisati, bilo je bitno promeniti neku ne odnos, igru, nešto je moralo da se menja. Promenili smo glavnog trenera, šefa stručnog štaba, Dragi Bogić je smenjen, doveden je Slobodan Jokanović, izuzetan čovek, trener, to je urodilo plodom i to je to. Slobodan ima da dodate nešto. Nemam, sve je rekao, trener mlađe. Evo sad ćemo krenuti od tebe da ti imaš prednost na ovo pitanje. A kakav ste onda imali komentar posle sedme utakmice pobjede nad Kulom? Pa dobro, mislim sa Kulom, baš čudna utakmica, iskreno, šta nam se sve desilo na početku, domar nam se srušio, sve je to nešto uticalo na nas, gubili smo 1-0 poluvreme, a videli smo bolji, videli smo možemo da igramo, izašli to drugo poluvreme pobedili, tu je nekako krenulo sve na bolje, našli smo neku svoju igru i... Ako smem da dodam, ovaj gospodin je bio igrač utakmice, dao je gol koji je uno preokret u utakmicu za 1-1, a što se tiče Domara, da, imao je srčani udar na stadionu 15 minuta pre utakmice, na kraju utakmica kasnila 20-25 minuta i to je simbolizovalo našu prvu pobedu, tako da je to, on je naša Majlija, posle toga je sve krenulo na bolje. Takođe, verovatno gde si bio igrač utakmice, gde si takođe postigao pogodak posle centaršuta 1-0 protiv Mladosti iz Novog Sada. Video sam po snimcima da ste tu pobedu proslavili i to kao, ne kao bilo koji opet, oni su prvi, imaju sigurno 5-6 top igrača koji za prvu ligu Srbije. Kakve utiske na vas ostavila ta utakmica? Da li vam je dala motivaciju za dalje? Pa pre toga smo igrali utakmicu sa Pančevom koja je po meni iskreno bila puno bolja ekipa od tog Mladost Novi Sada. Ne znam, došli su kao neki momci, lepo oni izgledaju, lepo mirišu, brate, svi imaju neke frizure, ali onda kad su došli vamo kod nas, da nije bitno baš kakve kopačke nosiš i to, malo smo im pokazali da ne igraju pare, da ipak ima mali u drugarstvu i svemu i nekom željom, htenjem. Igrom slučaja sam ja dao gol, ali svi smo mi to dobili, ne samo ja ili bilo koji drugi pojedinac. Evo, sad je bi... Zajedno sa... Reci, jel ima neko nešto dodat? Ja bi konstantno nešto dodavao, Reci slobodno. pošto je Bojki izuzetno skroman lik što se toga tiče, ja bi naglasio da je uno preokret utakmic protiv Kule, gde smo pobedili sa 3-1, pobedili smo Pančevo 1-0, gde je ovaj gospodin takođe postigao pobedonosni gol, pobedili smo Novi Sad, rezultatom 1-0, to su dva ono baš ozbiljna favorita za ulazak u prvu ligu Srbije, gde je ovaj gospodin dao gol i pobedili smo ekipu koja je u vrhu sa mnom, a to je Tisa iz Zadorjana. U jednoj izuzetno čudnoj utakmici posle toliko sudijskih, da kažem, i skandaloznih odluka u prvom poluvremenu gde smo gubili 1-0, preokrenuli, pokazali isto veliki karakter, počevši od klupe, cele ekipe, igrača koji su ušli i eto, još bi samo naglasio da je u toj utakmici ovaj gospodin postigao opet pobedonosni gol. Tako se to namestilo, ali generalno svi smo dobro igrali, svi smo videli da možemo posle tih prvih 5-6 kola gde smo stvarno bili katastrofa i odnos i sve, videli smo da možemo da igramo i protiv puno boljih ekipa na tabeli, što nam je dalo za pravo da sebe posle gledamo kao nekog favorita u tim utakmicama gde smo bili otpisani još davnih dana, ali eto, toliko je te tri utakmice. Evo sad, posljednje kolo u ligi protiv Radničkog, na kraju, rezultat možda i nije bio toliko zaslužen, zašto? Zašto smo videli akcije prelepe i na jednoj i na drugoj strani, puno šansi, kakav je vaš komentar, ali pre toga da pitam Mladena, da li si ti pratio tu utakmicu uživo? Pa, pratio sam je putem interneta, nisam mogao zbog nekih privatnih obaveza i problema da budem prisutan na toj utakmici. Ispratio sam svoje momke i svoje drugare na toj utakmici preko interneta, šta da radim, tako je kako je nešto u životu, imamo svi neke svoje prioritete i ciljeve i neke stvari moramo da uradimo.
I kada je fudbal koji nam je svima na prvom mestu, nekada mora ipak da ne bude na prvom mestu, ali sve sam ispratio i znam kako i šta je bilo, šteta, zaista šteta, što nisam prisustvovao, 7 golova, još mnoštvo šansi i tako. Evo ga gospodine, ko odgovori dalje, koji je bio prisutan. Dobro, mi smo dosta u igračkom kadru bili oslabljeni pred tu utakmicu, bilo je dosta igrača sa kartonima, neki su imali simptome korone, kao sad ne znam da li su testirani, šta je posle bilo, ali u tom momentu je bilo bolje da se ne pojave. Utakmica ko utakmica za mlade igrače poput Mančića, Simića, Grgića, njihovih dosta mladih igrača je ta utakmica bila prava da pokažu šta mogu, gde mogu. 5-2, bilo je puno šansi na obe strane, moglo je da bude i 15-11 za njih, mislim, toliko je šansi bilo. Utakmici kao utakmici, ne znam šta bih rekao, izgubili smo, verovatno da nismo dobro, nismo ispoštovali sve što je šef tražio od nas, što je rezultat i rekao, ali mi nemamo vremena da razmišljamo o utakmicama iza, jer moramo da gledamo što bolje se spremimo, imamo grčevitu borbu i narednih 19 kola, tako da čestitam Radničkom na zasluženoj pobedi, pokazali su kako oni to pobeđuju kući i svakim časom. Također ne smo zaboraviti da si imao na toj utakmici asistenciju fantastičnu spodnom. Pa jesam, da, mislim. Žali se, pa nema pojma, brate, da. Lepa asistencija, ali bilo je tu puno lepih poteza i s jedne i s druge strane. Ne znam da si video gol Mančića i gol Abdića za uvodne špice. Stvarno, prelepi golovi, jako, jako, jako puno lepih poteza. Tako da, utakmica kao utakmica, rezultat 5-2, ali što se tiče poteza, stvarno je jedna utakmica da svako uzme da je pogleda, da izdvoji sat i po vremena. Svašta može da se vide i nauči na tvoj. Slobodno da se kažem, kako sam pogledao snimak utakmice, da pozavidi prva i Superliga na potezima i golovima. Kakav imate komentar, evo kad je sad završena celokupna polusezona, trenutno ste 15 na tabeli i videli ste sve ostale ekipe. To je prvo pitanje, vaš komentar na tom 15. mestu, a drugo pitanje je, kao što sam rekao, znači videli ste sve ekipe, sad slede revanši, šta mislite, da li bi trebali da ostanete u ovoj ligi s obzirom na igre drugih, igre vas? Prvo ću ja da kažem ovako, ako se budemo pitali mi kao mi sami, kao klub, kao ekipa i kao neko ko želi da igra tu srpsku ligu, da, mi ćemo ostati i mi ćemo se boriti i mislim da ne bi trebalo da bude problema što se tiče opstanka. Međutim, problem je što se mi ne pitamo. Mnogi utakmice pokazale su nam da je Čonoplja jedno malo mesto, selo, koje je u puno puta bilo u podređenom položaju. Znam da nije baš pametno da pričam protiv sudija, ali su oni pokazali da smo mi favoriti za ispadanje. S tim da čast izuzetcima koji su sudili derbi je pošteno, i sudili korektno, rekli ljudi šta vi radite na tom 15. 18. u jednom trenutku mestu, gde smo mi rekli da u nekim utakmicama mogu da ih nabrojim sve, znači sve mogu da ih analiziram i da nabrojim, da su nam sudije direktnim sudijskim odlukama uzele minimum 7-8 bodova, što bi nas ostavilo u gornji deo tabele, možda neko 7-8 mesto, a mi smo na 15. mestu i borit ćemo se za opstanak. Utakmica protiv Bačke u Subotici, tako smo pokradeni da je to bukvalno za verovati ili ne, ali onda dođe utakmica u Bečeju u kojoj pokažemo takođe karakter i pobedimo 2-0, gde verujem da ni u poslednjoj ligi na svetu, najgoroj na svetu, dalje u Brazilu ili u Bahreinu, 8. ili 11. liga, to ne može da se vidi. Da sudija ne dozvoljava da uzmeš loptu, da pređeš centar, da uputiš jedan udarac ka golu protivnika. Mi smo tu utakmicu pobedili 0-2, ni sami ne znamo kako. Da sudija dolazi do klupe gostujuće, to je za naše klupe, da nas vređa, omalovažava, da preko radio veze pita pomoćnika gde je broj 19, da mu dam crveni karton,
da preko radio veze u 100% šansi naše, gde naši igrači izlazi sa naše polovine prema protivničkom golu, viče diži čoveče, diži, dobit će gol, gde u pomoćnik pre drugog gola koji je rešio utakmicu Vemić, što je postigao, viče glavnom, svire faul, svire nešto, daj crveni, samo nemoj da ga pustiš da da gol. Mislim, to su stvari koje su pokazale kako će biti Čonoplje u nastavku sezone, a da ne pričam o utakmici protiv Vršca, gde nas pokradu, gde bude 0-0, gde su gosti koji su silazili sa terena, i igrači i stručni štab i uprava kluba, rekli da ih je sramota što su imali takvo suđenje u Čonoplji, bukvalno 70-30 u njihovu korist, i da ne nabrajam još mnoštvo utakmica. To je stvarno, ovaj broj bodova koji smo mi osvojili je čak odličan kako smo prolazili. Bojki, imaš dodatno? Mislim, suđenje je stvarno kriminalno, iz kog razloga smo mi kao neki trn u oku i ljudima iz saveza i sudijskog i ne znam kome mi smetamo, malo mesto ili nemam pojma šta, a stvarno suđenje nam je kući katastrofa, na strani da ne pričam. Ne znam šta, da li tu može išta da se promeni, da li, mislim, i mi u našim glavama idemo i spremni na to, kad ješ na stranu, spreman si bukvalno na to da ćeš igraš protiv sudija i onda, eto, šta napravimo. Eto, još da naglasim, dve pobjede koje smo ostvarili u gostima, ostvarili smo ih, pa da ne kažem, mi smo uzeli 3 boda, uzeli smo 5 bodova iz jedne i 5 bodova iz druge. Utakmicu protiv Tise iz Adriana, evo, on je igrao tu utakmicu, Bečin je igrao, nešto što, na primjer, ne možeš da vidiš na televiziji. Postižeš pogodak, gde postoji VAR sistem, postižeš pogodak, raduješ se. 2 minuta posle toga, domaćin stavlja loptu na centar, sudija poništao gol posle 2 minuta. Četvrti sudija poništao gol. Mislim, stvarno, dešavaju se neke stvari koje su stvarno zaverovati ili ne, a pitanje je savezni rang Srpska liga. Mlađo, evo sad jedno pitanje za tebi, da Slobodana, za tebe je pitanje, kao komentarišaš njegovu igru ove sezone, stvarno nevjerovatna statistika, za tebe, Slobodane, da li imaš neku tajnu što se tiče toga? Pa evo ovako, kako da prokomentarišem igru igrača koji igra na poziciji centralnog, tog veznog igrača, zadnjeg veznoga, koji je u nekoj svoje karijeri igrao to i bio mnogo daleko od gola, eto, ne znam šta se dogodilo. Čovjek je počeo da se pojavljaju u završnici, počeo da dajete neke golove, a tajnu, pre nego što on kaže, ja ću da kažem, posle prvog gola koji je postigao, ja sam rekao, to je to, sad ti si ispunio svoj bonus, to je to, sad vidimo se sledeće godine kad postigneš pogodak, pa je postigao sledeće kolo odmah gol, i tako 4 utakmice za redom, svak put sam govorio, dobro, to je to, sad stvarno više ne može, međutim, videli smo da može. Šteta što je došla ta utakmica na kojoj nije igrao zbog kartona, pa je prekinuo tu seriju, ali je u kupu protiv Mladosti postigao vrlo efektan pogodak, pa nastavio tu seriju, 5 utakmica za redom je postigao gol. Pa ne, mislim, ne, neki, ne znam ni sam zašto kako, mislim, to vraća, ja sam dobro trenirao, dobro radio, naporno, nemam pojma, pa me pogledao. I ovo je od gore, ne znam, ja nisam neki gol igrač, nisam navikao da ja dam golnice, ja znam radovat kad dam gol, znači, stvarno nemam pojma, ali lepo je. Mislim, drago mi je da sam to baš bio ja u tim utakmicama, ali ništa manje drago mi ne bi bilo da je bio bilo ko od mojih drugara. Nemam šta da kažem. Evo, prokomentarisat ćemo 2 pojačanja koje je došla u Slogu iz Brasovih 1946. To je Dejan Stanković i Srđan Vuković, kao što zna, ko je imao prilike da vidi na Facebooku, i Aleksandar Lazarević komentarisao Dejanu Stanković poruku, također treneru Slogi, i rekao je da je u stvari to čovjek koji se bori do posljednjeg minuta, da grize jednostavno terenu. Da li je to tačno iz vašeg ugla? I vidjeli smo Srđana Vukovića, ako se ne varam, pre radničkog kola, jedan prelep gol, njegov prvenac, kakvu igru također komentarišete njegovu? Što se tiče, ja neću komentarisati igre Srđana Vukovića, jer to je moj rođeni brat, ti to ono dobro znaš, to će ostaviti Bojketu da prokomentariša, ja ću prokomentarisati igre Dejana Stankovića, to je Gatuza.
To je momak koji ima nevjerovatno veliko srce, to je momak koji igra do posljednje kapi iz znoja i krvi, to je momak koji je bespoštedni borac i koji je fenomenalan momak, radnik. I mislim, nek se drugi složi ili ne, tvrdim da su naša dva zadnje vezna koji su igrali Sloba, Bojke i Gattuso dva najbolja igrača na toj poziciji u ligi. Što se tiče Điđe, on ih preuzme Bojke. Ajde, prvo ću i ja Gattuso da iskomentarišem, tu smo i na terenu, smo blizu jedan pored drugog, sjajan kolega na terenu, jako dobar čovjek, veliki profesionalist, mislim on je stvarno jedan veliki profesionalist, svaki trening odradi 200%, daje sebe jako, jako, jako puno i to mu se vraća na terenu, jako, jako veliki radnik i stvarno sve najlepše mogu kažem njemu i mislim da može da igra fudbal na puno, puno većem nivou nego gde ga sad igra. A Điđa, brate, majstor fudbala, svako ko iole prati fudbal zna ko je Srđan Vuković. Ne treba trošiti reč, bio je u neku krizu, mali deo pripreme nešto bio propustio, mučile su ga povrede, tražio je svoju igru, tražio je svoju formu. Da, i kad je to po meni iskreno bilo najbitnije, ta utakmica sa Jedinstvom stvarno nam je jako, jako, jako bitna bila. Znali smo da posljednje kolo su male šanse da pobedimo. Ovo nam je bilo onako da nekako krunišemo tu sezonu i da Euro gol. Mislim, od njega se to i očekivalo, ali ne možemo nikom da skinemo glavu što nije dao gol. Bože moj, to je fudbal. Mislim, možeš da daš ili da promašiš, treće nema. Điđa je dao sebe 100%. I svi to znamo i svi to znamo. To što nije dao gol ne znači da nije dobro igrao. Dobro, do tada imao on i asistencija i dobrih utakmica na kojim nije imao neki učinak ovako što se piše, recimo gol ili asistenciju gdje je donosio prevagu na protivničkoj polovini. Isto tako i promašen penal protiv Zrenjanina koji mu je možda ono najlošija utakmica od kada ga ja pratim ga i gledam ceo život, ne zbog promašenog penala, nego zbog reakcije posle toga, ali Điđa kao Điđa je fenomen. Evo, prokomentarist, reci. Pogotovo što sutra dan nakon tih utakmica, gospodini, oni igraju i mali futbal, futsal i mislim da su neuništivi. Evo, dok to ne zaborim, pre nešto se prebacimo na internacional, trenutno stanje na tabeli, ako se ne varam, nisam siguran, ali mislim da su sve pobjede za Žakin, tako? Tako je, i bit će. Kakvi su vaši utisci, kako vi vidite tu ligu, da li ćete nastaviti i bez poraza završiti to u drugom delu polusezone, ako da, se nastavi, sve zavisi od situacije? Da, sad ajde, u to ne ulazim u situaciju šta krizni štab odluči, ali ako se bude igralo, naravno da ćemo bez poraza, jer nema nijedna ekipa koja nam je ni blizu nas, mi uživamo u tom malom fudbalu, stvarno, mislim i ti Vidane si nas gledao, vidio si da je to nešto više od sporta, više od samog takmičenja i ti si uživao u tim predstavama, tako da i protivnici kad igramo protiv njih više gledaju nas nego što gledaju svoju igru i mislim da u ovom delu do baraža sigurno nećemo imati ni nerešenu utakmicu, a kamoli poraz. Ja sam danas tekao pravu da nastupim posle godinu dana. Kad će biti debi, sljedeća polusezona ili? To, možda čak već sad sljedeće. Ne, koliko je škola imate, kako sad to ide? Mislim da je gotovo prvenstvo. Da, to se nastavlja u februaru, imamo još tri kola. U februaru imamo još tri kola pa play-off. Kao što je bilo prošlo, ono za futsal, ukrštaju se kao prvo. Da. Pa do. Ništa da se mi prebacimo na fudbalski klub Internacional sa kojim nastupate i u SOS ligi. Veliki broj dečaka se odazvao, da li možete reći koliko i kako ste zadovoljni tim napredovanjem? Kako sam zadovoljan. 5 mjeseci rada škole, nepunih 5 mjeseci, naravno imali smo već jednom zastoj u 7. mjesecu u julu zbog isto ove nastale situacije sa COVID-om. Imamo 55 dece, teo sam reći dečaka, ali moram da naglasim da imamo i 3 djevojčice. Tako da prezadovoljan sam, imamo fenomenalan tim trenera, mogu da kažem, tu je nas 5 koji igramo i mali i veliki fudbal i dugo smo u tome i imamo neko znanje i neko iskustvo da prenesemo deci i mogu ti reći da konstantno iz dana u dan sve više i više dece i sve više i više roditelja
nas kontaktira preko i tih stranica kluba i kontakt telefona i da to ide sve u nekom dobrom pravcu i nadamo se da ćemo uskoro, da kažem, za nekih par godina imati takmičarske selekcije, pionirske, kadetske, ako Bog da. Slobodno, ima da dodate nešto. Pa ne, samo početka kad smo krenuli, kad smo je mlađe razgovarali o tom, i kad smo govorili kao koliko dece može da bude za par meseci, za ovo, za ono, i bili smo tu skeptični, i još ta korona, i ima još i dosta škola fudbala i fudbalski klubovi u Somboru, ali odaziv je bio nevjerovatan, čak u jednom momentu mlađa govori, on doće danas šest novih, sledeći trening mi govori doće pet novih, tako da prezadovoljni smo. Dobro radimo, uživamo s decom, oni nas gledaju kao drugare, kao neke, možda mi nismo napravili nešto u tom fudbalu, ali možemo njima da skrenemo pažnju, baš tu gde smo mi grešili, da oni ne pogreše i da ako žele da se bave sa tim, da se usmere ka tome, ako ne, ako im je zabava, naravno imamo razumevanje i za to, pitno je se igramo, se zezamo i da su oni srećni i nasmejani, da idu kući, a takođe samim tim i mi. Tako je, baziramo se da sva deca imaju neki određen broj minuta, da ne kažem podjednak, jer naravno da ne možeš u tom trenutku kad traje utakmica da znaš koliko je ko igrao, ali baziramo se na tome da nam sva deca nastupe, da nam rezultat bude u drugom planu i u nekom daljem periodu. Čak smo razgovarali da bi tek kada bi povijali neki rezultat ili nešto pokušali da to uradimo kada deca počnu da se takmiču u toj pionirskoj selekciji. Da li... Do tada, 12. 13. godine, bukvalno zabava, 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 igra, zabava, naravno, zabava i igra, ali isto tako kad se radi, radi se pakleno, viče se, učimo decu bukvalno da igraju fudbal, da ga razumeju, da ga znaju, ne samo da to bude bukvalno neko vreme provedeno, ono, što se kaže, da ubiju vreme. Hteo sam to mlađe pitati, prvi put kad smo radili intervju, to te nisam pitao, pitao si ti odakle ime, a sad odakle ti je palo na pamet da osnuješ tu školu fudbala? Pa evo ovako, kad sam počeo da radim kao trener klinaca, a tu ima godina baš dosta, do duše bilo je neplanski, radio sam u Žaku dok sam bio igrač, tada još ne znam, ti vjerovatno ni ne znam. Još bilo je pravilo, mi smo igrali do pete lige, pravilo u četvrtoj već ne, ali u petoj ligi, šestoj ligi je bilo da pre utakmice seniora nastupaju u mladinci. I tada je gospodin Vladimir Karanović bio trener omladinaca Žaka, međutim bio je nešto bolestan i tako, i čovjek me je zamolio da li mogu pre utakmice svoje da vodim ove omladince. I ja sam naravno vrlo rado prihvatio, gde posle prve utakmice sam video da je to što ja želim, i tako sam počeo da radim. Posle sam prvo radio u Spektru sa Golmančićima malim, pa sam radio u Radničkom, radio sam u Žaku sa Vidakom, trenerom tvojim bivšim, radio sam baš sam svugde radio, i plus ti seniorski klubovi. Prošle godine, tako negde, pa ne znam, bio mart, april mesec, sam odlučio da osnuje, međutim nije se odmah odradilo, eto, došla je ta korona i to, i kako su ono prekinuli to vanredno stanje, rekao sam idem, neće mi ništa zaustaviti, gospodin je pristao da mi pomogne, i to ću da naglasim, volonterski da mi pomaže. I sada gradimo neku imperiju, želimo da napravimo neku dobru priču koja će se čuti ne samo u Somboru, nego i dalje. Jel Bojk tu? Nastavim jednu ozbiljnu akademiju, to nam je neki cilj. Jesi ti Bojk tu od početka? Od prvog dana. Od prvog dana. Jel drži? Jel rođen, mada, mislim, jel neko zna mlađu, zna da je njegova najveća želja bila da ima svoju školu, da, mislim, svako dete koje je ikad trenilo kod Đomle zna koliko je on posvećen tome i koliko to voli, i eto, namestila se situacija da može, eto, da ostvari taj neki svoj san, da krene, pa
kako bude, bude, još eto ima neprilika ta korona u julu, sad isto se ne zna šta će biti, tako da, ali i dalje sve funkcioniše kako treba, tako da to pokazuje veličinu našeg novog malog internacionala. Tako je. Kako trenirate sad dok je zima, a kako kad je leto, na primjer? Kao kad se napolju, kao kad se tu unutra, eto, tako da kažem. Pa svakako razdajemo, radimo svakako po 3-4-5 trenera, gde sva deca dolaze sada trenutno u isto vreme. Imamo dve sale u Hali Mostovni, jedna je velika, jedna je mala. Jednostavno delimo se, nekad u velikoj sali idu starija deca, nekad mlađa. Uvek sa jednom generacijom radi dva trenera minimum. Imamo dece od 2010. godišta pa na niže, znači do 2015. Čak imamo jednog Indijanca malog 2016. ali jedan ozbiljan igračić. Iako ima samo 4 godine, napunio ih u oktobru. Ima vrlo talentovane dece. Je zablokiralo izgleda, šta si htio nastaviti? Ništa, ti sam nastavio posle presecije, ovo kažem. Da, da. Ovi početnici nam dobro guraju. Ove ostale starije generacije smo sad tek u fazi tog popunjavanja. Otprilike to su neka deca koja nisu zadovoljna u drugim klubovima, da li minutažom, da li odnosom trenera prema njima ili ne znam, ne volim o tome da pričam, ali jednostavno to su deca koja su došle iz drugih klubova i polako dolaze, da li to Žac, Spektar, Radnički, novi ili stari, uglavnom mi furamo naš fazon, radimo da nam deca dolaze sa osmehom i odlaze sa osmehom sa treninga, to nam je najbitnije, a posle sve ostalo što znamo i što možemo da prenesemo na decu, sigurno da nećemo ni jednog trenutka kako se kaže, blokirati naše znanje, to jest da ćemo decu zapostaviti. Koje sve generacije imate prijavljene trenutno na SOS-NG i ko sve čini stručni štab? Pa stručni štab, sam ti rekao, da nas ima 4-5 trenera, tu je Bojić Slobodan, tu je Goran Vidaković, tu je Srđan Vuković, tu je Siniša Mijatović i tu sam ja, nastupam u generacijama 2010, 2011, 2013, 2014, 2015, imamo dve ekipe i tako. Jel se čujete sa Miljanom Škrbićem? Ja slabo, brate. Iskreno, bio sam druga, neki mi prodaje majice Football Passion, pa nek tvoji slušao, slobodno posjeti, ima jako, jako dobrih majica. I bio sam ga pitao da podeli story, on je rekao da hoće i nije podelio. Pa sam ja se tu naljutio, jer ne može brate da me laže, ne. Ja se čujem naravno sa Miljanom, s vremena na vreme nekad, češće nekad ređe, jednostavno to je život, imamo svi neke svoje obaveze, čuli smo se nedavno, izlazi iz povrede, trebao bi uskoro da počne da igra i tako. Evo, što se tiče evropskog fudbala, Zvezda je na korak do Lige Evrope, šta mislite da li će proći dalje? Zvezda je nije na korak od Lige Evrope, Zvezda je u Lige Evrope i to već... Zvezda je na korak da dočekamo jesen, to jest proleće u Evropi. Da, na to mislim, stvarno, na to mislim. Znam da teško to, teško pada, ali dobro, evo, ima i za vas nešto. Problem je navijačima Partizana, iskreno što je svaki drugi dan Zvezda na televizoru, da li Evroliga, da li... Liga Evrope, znam da imaš problem s tim, pa verovatno zato tako i govoriš. Ne, on je drugačiji. A dobro, ovo je žal malo. A dobro sad si igrao protiv SCA, dobro, ako ste pratili. Jeste. Koga? Dobro, moću ti dobiti. Nisam pratio.
Ja. Šalim se, naravno da pratim i nikad ne navijam protiv Partizana u Evropi, ali isto tako kad igraju, da li igraju protiv Jagodine, Javora, TSC, naravno da navijam protiv Partizana. Naravno, dobro, to je normalno, naravno, da. Ali u Evropi nikad u životu nisam bio protiv Partizana. Pa tako i treba uglavnom, kad ne za strane navijet. Da mi nastavimo dalje, koji su vam planovi za budućnost? Budućnost? Čega? Budućnost kao trener, ti, a Slobodan kao i trener i igrač. Izvolite. E, pa kao igrač ne bi da otkrivam sad nešto, mislim, čitat ćete i čuti. Akademiju da to stvarno funkcioniše kako je krenulo, da ide samo ovim tokom i bit će sve super, znači ne tražimo ništa bolje nego što je sad, tražimo samo da ide ovim putem kao do sad i da nas ta korona ne sprečava i kao trener bi voleo da uvek budem sa decom u internacionalu što se mene tiče. Što se mene tiče kao trener, najviše bih voleo kad bi mogao da se posvetim samo svoje deci, međutim ipak imam tu neku strast da izađem na taj teren seniorski, da vodim ekipu, da li sam kao pomoćni ili kao glavni trener, nije bitno, meni je bitno da me taj adrenalin radi, volim to, volim da se nadmećem, volim da se takmičim, rekao sam ti, kod dece je nešto što to nećemo forsirati, nećemo se bazirati na neke ozbiljne rezultate, da ga odmah vijamo, a ne bih voleo da izgubim tu draž i tu čar, pa zbog toga radim i u seniorskom futbolu kao trener. I za sam kraj, koji bi savjet dali mladima? Pretpostavljam da ćete se obojica složiti, eto, nek dajem. Zavis ti, mlađe, ti si stari iskusni, pa im ti daj neki savjet. Savjet mladima? Budite covidan. Jeste, ti si pravi momak, treba da se ugleda svako. Pravi primjer svakog dečaka koji se bavi sportom. Imaš srce, imaš harizmu, imaš sve. Imaš lojalnost, imaš kao pravi čovjek. Tako je, volao bi da sva deca da podsjećaju na tebe. Fudbal, da li je to košarka, odbojka, vaterpolo, daju svoj maksimum. Da poštuju svoje roditelje, trenere, drugare, da poštuju sebe naravno, prvo jedan, jer ako sebe ne poštuje neće ih niko poštovati. Da svaki put, da li utakmice ili trening, daje svoj maksimum, samo tako mogu da sebe usavrše i da budu bolji. I što je najbitnije, da uživaju svemu. Tako je. Da im to sve ne bude neka obaveza, nego neka zabava, želja i ljubav. Da to što rade, rade sa ljubavlju. Ništa, hvala vam puno. Mi ostajemo na vezi, ja vam javljam kad izađe intervju.